koja će vam postaviti moj kolega Jovan Ilić u ime redakcije Blitz Zabava. Jovane. Hvala, Darko. Što me gledaš, Darko, Jovan? Ćao, Dare! Jovan Ilić. Vidjet ćete ga vrlo brzo. Aha, evo ga. Dobroveče, zadrugari. Dobroveče, Jovane, kako si ovo? Dobroveče, Mićo, odlično. Čuo sam da si me i video prošle subote dozivao. Evo me, konačno. Morao sam da završim neke obave. Čestitam ti od srca. Hvala, hvala puno, Mićo. Diplomski rad, diplomski. Hvala, hvala puno, Mićo. Nek se živi zdrav. Hvala. Nadam se da su ostali zadrugari bar upola raspoloženi kao ti i da će večeras odgovarati na pitanja. Oće, oće, ne brini ništa. Evo, ako volio bih da vidim Nenad Aleksića Ša i Taru Simov. Uf. Uf, uf, i ja uzdišem, veruj mi, nisam ni postavio pitanje. Ne, ne, nešto mi nije dobro. Dobro večer, dobro večer. Ja ne znam odakle da počnem, toliko je pitanja, pod pitanja, ko što ti kažeš, ša, uf, uf, ali ajde, od nekud mora da se počne, a to je da vas pitam kratko kako ste, prvo to. Ja sam okej. Lagan. Pa, jesam lagan, ono, iskreno. Okej sam skroz, nemam nekih, da kažem ovako, nekih problema i to. Ti kad god si lagan, nastane karambol. Dobro, za sad nije došao do toga, tako da nadam se da neće dolaziti ni u narednom periodu. Mislim, to se nikad ne zna, zavisi kako je raspoloženje kod Tare. Dobro, Tara, ti? Pa ja sam okej. Ne mogu da kažem da sam odlično, ali variram. Popodne mi se ide kući, ujutru mi se ne ustaje, uveče se malo raspoložim i tako u krug. Polako, bitno je da možete stojite na nogama, da odgovarate, sve će ostalo da prođe. Evo ovako, Nenad, gde se sećaš ovde kad si ulazio u reality, sedeli smo ovde i pričao si kako želiš da popraviš sliku o sebi, kako želiš da vratiš svoje staro ime, da budeš zvezda, da vratiš svoju reputaciju, kako ti ne trebaju repovi iz prošlosti. I evo šta se sad dešava mesec i po dana nakon tvog ulaska. Dobro, Miki, mogu ja da pričam, hvala ti. Evo, pa ne znam. Ja volim svoje ponašanje, iskreno da budem. Gledaj, mene ne interesuje ništa što ovi ljudi pričaju ovde, mene ne interesuje više ni šta će ljudi napolju da kažu. Dosta sam se ja tripovao i razmišljao o tome šta će ko da kaže i uopšte nisam neki lik koji fasuje ovde ovi reality priče da mi neko govori kako ja treba se ponašam, da li je to normalno, da li nije normalno, meni je normalno. Evo, neka nikom nije normalno, meni je normalno, dok god se ja lepo osjećam u tome u čemu sam, meni je to normalno. Tako da, neko oni vode svi svoje živote, neka komentarišu kad treba da komentarišu ovde, zato što je to zadata tema, tako da svi imaju pravo da komentarišu na način na koji god žele. Ja se neću promeniti uopšte. Biću onakav kakav jesam i mogu ti reći da volim ovu verziju sebe. Volim ovu verziju sebe jer ne ćutim nikom. A što si... I volim ovu verziju sebe zato što, kako se zove, nisam onaj Nenad od prošle godine koji je ćutao svakome zato što je morao da ćuti. Zato što je jako pogrešio, zato što je napravio nešto što nije dobro, nije zdravo, zato što je prevario suprugu javno. Tako da sam morao da ćutim, imali su pravo da pričaju sve i svašta. Ove godine mislim da mogu da pričaju prazno koliko god. Trudim se da se ne nerviram preterano. Iznerviram se nekad, što je činjenica. Kad uvredim, žao mi što pojedine osobe uvredim. Najteže mi je kad uvredim osobu koju volim. To mi je žao. Neke ljude kad uvredim i uopšte nije žao. Tako da, eto mislim, to je... Ali ušao si ovu sezonu da zaradiš novac. Da se opereš od priče koja je bila sa Tarom prošle godine. Ne, izvini što te prekidam. Slobodno, reci, ajde, ako ja grešim, evo ti reci. Evo, zašto ću reći ako imam pravo, imam za pravo to da kažem da greši. Evo, reci ti, slobodno. Nikad u životu nisam rekao da se perem od Tare Simov. Nigde nećeš videti niti jedan jedini moj intervju. Nikad u životu nisam rekao da mi je Tara Simov greška. Tako da nisam ušao da se operem od Tare, niti sam rekao
da neću ući u odnos sa Tarom. A jesi ušao da vratiš starog sebe? Jesi ušao da vratiš onog šah koji je bio pre ove čitave zadruge? Neko ko je bio reper, neko ko je bio zvezda, neko ko je imao nastupe? Da, mislim, ja sam još uvek to što jesam, ali... A da li misliš da uspevaš u tome, evo, konkretno da te pitam? Pa ne znam šta bih ti rekao. Ne mogu da budem nikada onaj stari Nenad od ranije. Nema šanse, jer sam doživao sve i svašta, tako da logično je negde da ne mogu da budem stari Nenad. Ali ova verzija sada mi se sviđa. Evo iskreno, iako se niko možda ne sviđa, meni se sviđa. Evo iskreno da budem. Možda bih voleo da malo manje psujem ove ljude ovde. Dobro. Iskreno, ali ja nikog ne diram prvi. Ko me dira, ja ću uvek da se branim, tako da jeste da dosta njih meni želi dobro i lepo komentarišu, to ću da saslušam. Volim sa strane da saslušam. Ne volim da mi se deru ljudi na uvo, ne volim da mi se deru za stolom, ne volim kad svi ustaju, kad se dernjaju. To ne volim. Nisam voleo ni kad mi se majka dere. Što bih ja trpeo da mi se bilo podrugi dere? Ali zašto onda uporno tvrdiš i za drugarima u žaru svađe i kada ovako pričate da ti nisi lud, da ti znaš šta radiš, da sve držiš onako pod konac, a ti si taj čovjek koji je sve, ajde da kažem, izbog Tare prokockao 300.000 evra, evo i sam si spomenuo, bivše ženi si isplatio. Svašta se tu dešavalo. Izgubio si, moraš se sa mnom složiti, ime na estradi i sad preko leta. Verovatno je bilo klimavo i za nastupe i sve što se događalo. I onda, zbog te prošle sezone, ti dalje trčiš za Tarom. Kako onda znaš šta radiš? Pa ja znam da bi svi voleli negde, da je to negde, da kažem, ne negde, nego kao to je ispravno. I znam da bi svi voleli da bi ja bio možda i super, neki lik kog bi svi voleli i to da ja nisam sa Tarom i da ja Taru oteram od sebe i da ja ne budem ni u kakvom odnosu sa Tarom. Kao što su mi svi uvek govorili da ona nije dobra po mene, da odnos sa njom ne valja. Svi su me cenili i poštovali, to pričam onako napolju, iskreno, kao što i svi znaju. Kad nisam sa Tarom u vezi, nekako imam poštovanje od ljudi, kako je bilo, ja kažem, napolju. Dobro. Ali jednostavno sam ja neko ko voli Taru i koga ne zanima šta će ko da kaže. Koliko god da je pogrešno, Joco, gledaj, koliko god da je pogrešno sve to, dokle god se ja osjećam okej, dokle god je meni to okej, ja ću biti u tom odnosu. Da, naravno da mi se ne sviđa što... ne sviđa. Naravno da bih voleo da je to sve sjajno, idealno i može da bude, da je obostrano. Ali si siguran da može da bude? Pa može. Ja kažem da može i tekako da bude. Pa dobro, smejte se. Mene zabole baš kurac ko se smeje i zašto se smije. Ali vidi ovako, prvo, ni u realitiju nije bilo sjajno, a ni posle realitija nije bilo. A ne, nisam tebi, Jole, rekao, to sam ovima što se smeta. Ne, ma znam, nego ovako komentarišem. Znači, ni u realitiju nije bilo sjajno. Ja 25 godina sam na televiziji, znam da čovek zna šta pričam. Molim, Jole, nisi te čuo, izvim. Nastavi sobrano. Kažem samo da neku paralelu podvučem. Kažeš, moglo bi da bude sjajno, ali ja hoću da kažem da to nije funkcionisalo ni u realitiju prošle godine, ni nakon realitija u pauzi između ovog realitija, a i sad jako mi je čudno kad kažeš da voliš nekog, da osjećaš emocije, a onda ja svaki dan vidim pljuvanje, drvlje, kamenje, onda se opet pomirite, završite u krevetu. Ne znam samo koja je to vrsta voljenja između vas dvoje. Pa dobro, evo ja moram. Psovke, uvrede, sve najgore moguće i nemoguće. Ja moram da prokomentarišem, iako niko, ja neću druge parove kao parove i njihove veze komentarisati. Ali mislim da mi ništa kao toliko vau, strašnije ne radimo od onoga što drugi parovi radi. Iskreno. Ali nekako smo mi ostavili prošle godine takav nekako utisak da se to provlači na ovu godinu i ljudi će pre da komentarišu ovaj naš odnos kao nešto najgroznije, a ja sam i tekako bio svedok mnogih groznijih situacija, užasnijih, pa su ljudi završavali zajedno, bili srećni posle ili ne znam šta, kako, dokle god to da je trajalo. Sad pričam onako najiskrenije, najotvorenije. Ja znam da bi negde
svi bili zadovoljni da ja nekako nisam sa Tarom. Ja ne znam, ne kažem ti kao novinar naravno postavljaš pitanje, nego pričam uopšteno. Da me ne shvatiš pogrešno, naravno, slobodno, ne obraćam se tebi kao tebi, nego pričam uopšteno. Da. Ja znam da bi to svima odgovaralo, ali ja neću da radim ono što bi svi želeli da ja radim. Makar oni meni želeli najbolje na svetu i gledali me i kao brata i kao rod i mislim rod i kao ne znam šta da me gledaju. Ja jednostavno ne želim da se ponašam kako ljudi žele da se ponašam. Ja lud nisam, ja krete nisam, ja psihopata nisam. Ali mnogima, evo moram da ti ispravim, mnogima tako djeluješ. I mnogi zadrugari su komentarisali... Ne znam što da je ona priča smike. Da im... Ne, nego... Jel me čuješ? Jebi ga. Ignoriš i jedna osoba da bacila nešto. Mogu bi ja Kimi da dobacim nešto, se vraćam na sezone ranije, ali nešto. Dobro, ni njegova tema. Mislim, svako ima pravo da komentariše i ignoriš. Ali upravo to, Ša, ti uporno tvrdiš jedno, da nisi lud, da nisi psihopata, da nisi ovakav, da nisi onakav. A mnogi zadrugari upravo to misle za tebe, konkretno. Pa mnogi zadrugari koji to misle konkretno... Tvoje ponašanje im valjda to stavlja do znanja. Pa ne mogu ja da budem ni psihopata, ni ne znam šta, zna se ko su psihopate, da lomim, bodem, ubijam, cepam uši ljudima, lomim noseve, divljam, ja se ponašam sasvim normalno, smejem se, zezam se sa svima, plovim ovde i tekako lepo, i tekako normalno. To što njima nije normalno, što sam ja u odnosu sa osobom koju volim, a ona mene ne voli. E, to je njima bolesno i tu sam ja psihopata i bolesnik. A ako bi se vratili na prethodne sezone, šta su svi ti ljudi koji mene nazivaju psihopatom? Ne svi ti ljudi, ali pojedini ljudi radili kroz sve ove sezone. Čujem te, nastavi. Okej, ali ja nisam radio neke stvari koje su pojedini ljudi radili ovde, iskreno. I nose tere taj. E, okej, to ti kažem. Tako da, u odnosu na te stvari koje su pojedini ljudi radili ovde, ja sam, kako da ti objasnim, svetac. Ali vidiš, a, niko to apsolutno ne osporava. Ja samo hoću da ti kažem koje zadrugari to nisu mogli da čuju šta se dešavalo u studiju i kako je to izgledalo. Ali hoću da ti objasnim da je totalno bila druga priča kad si trebao da uđeš u zadrugu. I sam si rekao ulaziš ti nov, nasmejan, pun energije, nema svađa, nema loma, nema ničega. I čak kad smo te pitali kao da će se nešto događati sa Tarom, samo si se onako malo smehnuo kao dao si neki nagoveštaj, ali nisi ništa tvrdio konkretno. Nisi niti bio siguran da ćeš uopšte uploviti u bilo kakav odnos. I sad kao da slušam potpuno drugačiju priču i da me ubeđuješ u nešto potpuno suprotno. Daleko od toga da te ubeđujem, ja sam i tekako, to sam i Tari rekao, u što ona negde i ne veruje da sam napolju totalno se ohladio od nje. Ne totalno, bila je ona u glavi uvek, ali plovio sam onako normalno, viđao sam se sa drugim devojkama, bio u komunikaciji sa drugim devojkama, vodio normalan život. Jesam ja na neki način ono, to što sam slao stvari i tako sve to, to sam nekako radio od srca, nekako sam osetio da trebam to da uradim. Znači, znaš, nikad nisam to hteo ni da se sazna, igrom slučaja se saznalo, nebitno. Ali kažem ti, jesam bio hladniji, jesam se ohladio Tare i tekako mogu napolju da funkcionišem kad nisam sa njom ovako u blizini. To sam sebi i dokazao, ali po ulazku ovde, ja sam rekao, nakon dva dana blizina i sve to, vratilo mi se sve, vratile se emocije, kao da nikad nisam ni Taru zaboravio. Jel ti šta voliš taj, ne znam kako da ga nazovem, ali sadomazo odnos sa partnerkom, sa kojom si. Znamo šta je sad omazo, ali... Pa u smislu da jedno drugo pljujete, da ona vileni, da ti priređuje neke ljubomore scene. Jel te radi to? Jel to probudi u tebi još neke jače emocije? Ne, to me odaljava nekako i to je ono što moram da priznam. Ja nisam, znaš kako, Jole, ja šta god izjavim Tara, to tumači na način na koji tumači. Da ne bude da se ja... Evo, moram narodski da se izrazim, kurčem ovde nešto. Ali to su neki meni minusi u glavi. To sa tim momcima i takav način pravljanja scena sa momcima. Nekim, to je ono što je meni... Meni je to... To mi najteže pada i to mi je ono što me negde uvek remeti i zbog čega može da dođe do toga da se ja možda nekad i ohladim i... Ali ti se, Ša, njoj uvek približiš kad te ona tretira kao krpu,
kada vileni i ti onda uvek njoj u tim trenucima budeš sve bliži i bliži. Zato te pitam da li tebe to radi takav odnos sa partnerkom sa kojom. Pa ne radi, puni se čaša, ne znam kako da te objasnim. Sad sam najbolja na svijetu. I onda pokušavaš da je smiriš i totalno neka druga dimenzija. Pa ne mogu da ti... Pa bio bi baš bolestan da kažem da se meni to sviđa. Ja bih voleo najviše... Jer stiče se takav utisak, zato te pitam. Ne, ne, takav utisak je očigledan. To je očigledno. Ne mogu ja to da negiram i to je ono što je očigledno. Ali ja ne volim scene ljubomorne s drugim muškarcima. To je ono što je najniže. To je najniže. Znači, postoje drugi načini da se mi jedno drugom vratimo na bilo koji način, ali flert sa drugim muškarcima i to... Ali vidiš, a... One odvratne scene, ono što je bilo, izvini, pre neko večer, to je meni gadno. To je meni gadno, najpodlije, najniže. To je nešto najniže meni, ali... Kapiraš, kad sve to prođe i nemam pojma, tarajte kako bude, evo, par dana, ako izuzmemo žurku, Do novog loma. Šta kažeš? Reko par dana pa do novog loma. Neće se desiti nikada glovo ponovo. Šta? Aha, reci. Loma. Aha, loma. Ja kažem glovo. Loma, da. Da. Lom, što se mene tiče, neće se desiti. Mislim, može da se desi ako opet ljudi koji su radili ono što su radili izazivaju. Ja sam takav. Ja neću ovaj put oprostiti. Ne pričam tari, nego ja kažem... Takav sam i to su stvari koje su meni najodvratnije, tako da nadam se da neće doći ponovo do toga. Ali evo, ali ne prija mi, naravno da mi ne prija, ne uživam u tome. Uživam u ovih par dana sa Tarom, što je odnos nikad bolje, evo, verujem. Par dana pred Monikin ulazak, izuzev šutorak, do dana današnjeg. Dobro, video sam da je malo bilo problema oko nosa, ali dobro. Evo, ako, Ša, moram da te pitam ovo. Šta onda znači rečenica koju ti upućuješ Tari? Kaže ovako, nema veze što nismo zajedno, još jednom mu priđi, prebiću ga. Znači, ako ti nisi zajedno s njom i ako nisu u tom trenutku imali neki dublji odnos vas dvoje, zašto ti onda imaš potrebu da konkretno prebiješ Dina u toj situaciji? Mislim da bi svaki muškarac prebio. Zbog devojke koja te neće. Samo ona što je prišla Dinu. I kako onda to nekome da ne izgleda, kao psihopatska reakcija? Pa eto, tu sam psihopata i prebio bi svakog, eto tako. Kad ona na način na koji mene pecka i bocka, na taj način, da, svakog bi prebio. Ali ako ti kažeš mi nismo zajedno, zar ona nema pravo kao neka slobodna devojka da priđe bilo kome u tom trenutku? Ne, postoji tu dubje. Ja sam rekao i vezano za Dina i sve to. Ja sam rekao, ako opet moram, ja mislim, moram, eto, kad su pitanja, tu moram da se vraćam na stvari koje ne volim da ponavljam, još od spolja nešto što me uvredio, ja sam prešao preko toga, pa kad su oni kolačići prešao, pa opet ovo je nešto treće i Tara i te kako zna preko koga kako može mene da bocne i ono što mene može da izbaci. Ali znači ti u tim trenucima ne treba da to raščistiš sa njom, da ne mešaš te treće ljude, konkretno u toj situaciji, kao da si previše sva prema njoj, pa onda ćeš na ovu stranu da odbrusiš i da pomisliš. Ne znam, Jole... Jole, jednostavno, ja mislim da pitaš svakog muškarca, mogu da te lažu sad ovdje da izađu svi i da kažu, je, ja to ne bi uradio. Drugi bi muškarci glavu otvorili nekom, drugi muškarci bi čekali sljedeći dan, izlomili bi tog drugog muškarca. Evo, svakog muškarca da pitaš ovdje da li bi to uradio, svako ako je iskren će ti reći isto, oni koji su neiskreni će ti reći, ne, ja to nikad ne bi uradio. Tako da je to jednostavno ono što je u muškarcima i to je tako. Zašto je to tako, ne znam. To se u meni desi i to je to zato što imam emocije prema njoj i ona i tekako zna u tom trenutku kako da me izbaci iz takta. I ne znam, ne mogu da ti definišem to. Da, u tom slučaju sam psihopata i ludak i neka budem i uvek ću biti psihopata i ludak kad su takve stvari u pitanju. Da, tu sam psihopata i ludak. Eto, neka svi pomisle tako. Evo već kad spominješ... Iako nisam, ali ajde. Biću, eto. Već kad spominješ te emocije... Jel ti lakše da veruješ da Tara ima emociju prema tebi jer ne može da prekine kontakt sa tobom ili stvarno to misliš? Ne mislim da ona ima emociju prema meni, da me voli, voli. I tekako znam da nije ravnodušna, to sam 100% siguran, može ona da kaže da je ravnodušna, nije. Ali vidi, emocija može da bude i pozitivna i negativna. Emocija može i da bude da te neko voli, a emocija može i da bude neko da te mrzi.
Pa ne mrzi me čim provodimo vreme zajedno i čim imamo odnos kakav sad imamo. Znači ona me ne mrzi. To je činjenica. Dobro. Da me voli, znam da me ne voli, da je ravnodušna, znam da nije ravnodušna. Pa šta je onda to? Kako bih se okarakterisao? Znači, ne mrzite, ne volite? Pa ja ne znam, to Tara bolje može da objasni. Nemam pojma. Tara govori... Izgleda šta da ćemo morati da izmislimo neku novu reč za to među stanje. Ne znam kako bih to definisao. Aha, Janjuš, što si... Šta je bilo, ljudi? Janjuš je stavio balone u majicu, izgleda kao žena i sada je to jako smešno. I bitnije od emisije. Nema veze, zato će ti ljudi sedeti svi ovde gde sede, zato će ti ljudi da prde i da smrde kroz reality. Tu smo mi da zaradimo pare, ne brinite. Evo već kad smo kod Janjuša, kad ste ga spomenuli... Nek sam i najluđi, ali zarađujemo vam pare. Zbog čega smatraš da ti Janjuš nije prijatelj? Bože, gospode, da... Ne smatram da mi nije...